A sad ide onaj blesavi doktor. Ludak. Snimaš sad, Čiro? Sada snimamo treći kadar fluorescentnih snimaka u kvazi inteligencije, emancipaciji i iritiranje. U flešu 50 sekundi procenta. Može, nema problema. You know what to do with that big fat butt. She get big gole. Pa kad ufati devojku koji je čovjek odmoran kad je spodbije, mislim o njoj, on je lomi. Da, dobro večer, poštovanje, dobrodošli. Doktori za Nesanicu, 22.01, dan je 114. emisija Doktori za Nesanicu, a danas je 14. februar, eto kako se poklopilo. Prava smo ordinacija, čujete već za neko kašlje, to su moji gosti, naravno, koji su došli. Evo da, sad izmerim temperaturu. Tako je, koji smo, dragi gosti sam najavio danas putem društvenih mreža. Belma Karšić, Alem Hasanović, moji dragi gosti. Dugi put bio pred njima, oni su došli. Hvala im na tome da su živi i zdravi. Na ovaj dan, 14. februar 2017. godine, na dan zaljubljenih. I bit će tu svašta večeras. Mislim, ništa neće biti, naravno. Da. Evo, vidjeli ste deo jedan mojih gosti, ono koji kašlje na početku emisije. A naravno, moj doktor Mačgaljević je otputovao, vidjet ćete gde je. On je danas otvorio tezgu, kao što smo najavljivali. Preko društvenih mreža, kako to dolikuje jednoj ozbiljnoj emisiji, preko našeg Grand portala, najavili smo da je on negde i da ima tezgu za zaljubljene, pa ćete vidjeti ukoliko nemate partnera, šta vam on preporučuje sve za večeras. Ima čoveka koji iznajmljuje to, pa eto, znate šta možete očekivati od našeg dragog doktora Mačgaljevića, koji stalno negde putuje, pa se vraća, pa se putuje, pa se vraća. 40, 40, 500, 011, svrbe me leđa, šta se to dešava? Dobre, Alen Hasanović, jeste ga prikazali, molim vas, rezio? Nisu. Niste? Ma ne, jesu. Evo ga, momak. Zašto ste vas dvoje danas na današnji dan došli zajedno? Da li ja, da li sam ja vas pozvao ili vas nisam pozvao? Slučajno, ste sami? Slučajno, doktore. Zaboravili smo koji je dan. Da, ali vidiš, i prošli put ste bili 14. ali mislim da je maja bilo. Moguće. Znaš ti šta je 14. Davno smo bili. 8. marta. A tebi je rođendan 8. marta. Tako je. Je li tako? Da. Vidiš kako sam ti sretan rođendan. Sretan ti rođendan. Hvala, gdje je torta? Ako je danas 8. marta. Nije danas 8. marta. Jesam vam se zahvalio što ste dugi put prevalili oboje da dođete kod mene. Hvala vam puno. Na me zadovoljstvo. Stvarno, svaka vam čast. Dobro, bit ćete ovih dana na našim ekranima. Biće vas u dosta tako emisija. Je. A naravno i sutra kod mog prijatelja doktora Sandra, je li tako, Prsluk? Sutra se snima, tako? Sutra se snima. Dejan Aksentijević, moj veliki prijatelj. Stvarno dobar pozdrav dečko. Pozdrav za njega, pa sutra, evo, tako tamo. Vidimo vas u petak, je li tako, kod njih? Odlično. Jeste im donali neke poklone, doktor voli tamo da... Jesme, evo, toplo mi jer... Alene, si ti donao nešto? Nisam ništa. Onda. Kako ti se sviđa moja, kako si... Ma, odlično. Bradičkanja. Šedan šeširi. Ne, kako se... Bradičkta. Bradičkta, da. Bradičkata. Dobro, ajmo da odemo časkom, da vidimo gde nam se nalazi naš dragi doktor Mačgaljević, ili ti što bi neko rekao Čgamaljević. Dobroveče, gde nam se nalaziš, dragi naš doktore? O, dobroveče, doktore Švekiću, svim gledocima, tvojim gostima u studiju. Ja sam izrazio želju prošle nedelje da odem na jedno lepo mesto gde ima puno palmi, da se provedem, da dočekam ovaj divan praznik. Ti si naravno sve pogrešno shvatio i gde bi me poslao nego u Jagodinu gde ima palmi. Kao i prošli put, poslao si me na tenis u Australiju onim čamčićem i ovog puta si mi doskočio. Hvala ti, vratit ću ti kada sada. A dobro, gde ima palme nego u Jagodini, je li tako? Da, jest, da. Dobro, kojim povodom si tamo? Otvorio si tezgu, znači
Svi oni koji nemaju partnere za večeras, šta si im ti pripremio? Šta možeš im reći? Pa, mogu ti reći da spremili smo dva, tri iznenađenja za sve koji su danas dolazili ovde. Spremili smo rakiju i spremili smo te partnere ili ti partnere za ljude koji nemaju partnera da provedu današnji dan zaljubljenih. Tako da, za početak mogu ti kažem da je puno ljudi došlo. Reći ću ti zašto sam spremio rakiju i kazat ću ti u sledećem uključenju koliko je ljudi došlo, šta je sve tražilo, koliko se žena popelo na ovaj ringišpil gore, jer svaki krug, ako se uhvati patka, ima nova vožnja džabe. Tako da, danas je bilo gužva ispred štanda 24 časa. Dobro, a najviše je znači patki išlo danas? Pa, patke su danas išle od ruke, da. Da, da, odlično. Vidim, ima tu znak pažnje, je li tako? Ima znak pažnje, nemam pojma što sam ga postavili, vratno da pazite, danas je dan zaljubljenih. Pa danas su svi pažljivi, verovatno. Jeste, svi su pažljivi zbog toga i vodi se jedna polemika da li se više laže danas ili se više laže 1. aprila. Tako da tu smo pitali ljude, interesanti su bili odgovori povodom tog pitanja. Dobro, daćeš nam savjet ako nemamo partnera ili ne daj Bože ako volite onog partnera drugog. Da li je bilo dva možda istog pola partnera? Danas kod tebe na... Bilo je situacija, mi smo svima izlazili u susret, mi smo zemlja otvorenog srca, svako ko je hteo da... Da uhvati patku. Da uhvati patku, mogo je da se popenje na ringišpil, da uzme istog partnera ili drugog, ili čak dva partnera, ili rakiju, reći ću vam opet kasnije zašto rakiju. Zašto? Eto, sve u svemu, lud dan danas, hvala ti za ove palme, baš je prijatno ovdje. Dobro, hvala ti lepo na uključenju. Mi se čujemo nešto docnije, je li tako što se kaže onako kulturiška? Dobro, imamo Skype. Halo, dobroveče, nekome ćemo reći. Dobroveče, meni ćete reći moje poštovanje. Dobroveče, Šveki, vama i dobroveče gostima u studiju. A u što ti lepa slika? Belmi i Jalenu. Dobroveče. Hvala ti, dobroveče, mili naš dopisniče iz Juga Srbije. Da. Doktore, evo ja pre samog razgovora sa vašim gostima želim ovako da čestitam svim vašim gledaocima i svima nama Svetog Trifuna i Svetog Valentina dan zaljubljenih i da onako ne samo na ovaj dan budemo formalni već tokom čitave godine da dajemo ljubav, jer kako se kaže ljubav se ljubavlju vraća, tako da će nam ljubav biti uzvraćena. Pa da, da. Dobro, lepo si to rekao. Ne bih da se ja nadovezujem, nešto ću pokvariti. Evo, samo još nešto da kažem. Takođe, vi ste na samom početku pomenuli, danas je 14. februar, pa negde ide i da bude 114. emisija, negde vas i ona radi, tako da ko zna zašto je to tako. Dobro, vidiš kako se, ja sam nešto danas razmišljao kako se to poklopilo. 114. emisija, 14. februar, naš 14. studiju, evo, to je, eto, ne znam kako se to... Evo, izbrojite, sigurno ima 14. Sve u znaku. Sve u znaku, 14. Da, ja sam... Znaku ljubavi. Kako je rekao, kako se kaže čovjek? Sve u znaku ljubavi. A, sve u znaku ljubavi. Da, 14. je broj ljubavi, 4, 1 su 5, podeljeno sa 2, to je 2,5, što znači ljubav. Pa tako nešto. Dobro, šta ima novo? Da li si neku anketu radio za ovaj dan zaljubljenih? Da li je bilo danas parova u gradu primećeno, to jest u večernjim satima kako izlaze? Danas je bilo pun trg u Leskovcu, je bio zapravo svi mladići su svojim devojkama onako uručili po jedan cvet u znak. Stvarno? I tako da je bilo zaista lepo i ljubavno. Stvarno? Pa ili ima neki video zapis, nisi napravio da nam pošalješ možda? Evo, već poslaću u toku nedelje, to preuzeću iz televizije sa kolegi koji su snimali, tako da, eto... Evo, baš lepo to što se dogodilo. Koliko je bilo ljudi? Bilo je mnogo ljudi, eto, ne znam tačan broj, ali je onako baš bilo dosta. Kako je to lepo! Bože, svaka čast! Pa da. Evo, izvoli, moji gosti su i tvoji, pa evo, ajde, ako želiš nešto da pitaš. Navali. Dobroveče, eto, Belma, tebi, eto, za početak. Dobroveče. Evo, ja ću da pitam tebe, pa sad možeš ti da odgovoriš, a može i Alen, s obzirom da je vaš duetski hit i tekako slušan. Gde ste radili, gde je spot rađen, na kojim lokacijama i
ko je autor pesme pored Alena? Pa, dobro večer prije svega. Želim da te pozdravim. Znam da si prošli put zvao. Eto, da se zahvalim što svaki put se javiš u emisiji. Ja bih to prepustila ko je radio pjesmu Alenu, da se nešto ne bi zeznula, da je baš oko naglaska. Jer me svaki put ispravi. Evo, dobro večer i od mene. Pa eto, nek to on kaže, ja ću ostalo. Može, može. Znači, dobro večer i od mene. Što on da kaže? Zašto bi on to rekao? Ja volim ti to da kažeš. Ja ne želim da ja... Aj, kaži. Zato što me Alen uvijek ispravi oko naglaska. Jeste, prošli put ti ispravio, isto. Da. Da se to ne bi desilo, ja to prepuštam. Aj, probaj, što ima veze. Neka. Evo, veliki pozdrav za tebe i za sve gledalce koji nas prate večeras. Znači, muziku sam uradio ja, tekst je uradio Ognjen Nedeljkovski, to je čovjek inače koji je napisao puno hitova Toši Projeskom, to je jedna pesama, Tajno moja, najveći hit možda. Muziku je radio ovaj aranžman, izvinjavam se, Dejan Momirovski iz Skoplja i spot Danil Joveski, također iz Makedonije. I u Skopu smo radili. Odličan tim, ja tip, eto viš, možda imam tremu, doktore. Ne znam što se dešava, znači ti ja da odgovorim na ovo vaše, na ovo vašu pesmu. Odličan tip na ovo tim. Ne mogu ja da odgovorim za ovo, molim te. Alen, samo mi kaži, spot rađen gde? Spot je rađen u Skoplju. Na puno lokacije u Skoplju, da. Lokacija ta? Lokacija ta. Ima nešto i na Ohridu, ali je većinom rađen u Skoplju. U Skoplju, da, što možemo da vidimo i... Ono lepo hotelsku sobu, dobar automobil. Baš tako, baš tako. I sve ostalo nego. Šta sam hteo da te pitam, da. Ono što se šuška zapravo, da ćeš Belmi ti uraditi već narednu pesmu, baladu, ako se ne varam, ili brža pesma, da li je to tačno? Pa zašto da ne, zašto da ne? Da li to Belma zna? Je li to besplatno možda? Da li to ona zna? Evo sad, da li je to tačno što se, eto, piše? Lepo je to. Pa šta je ovo, samo ljubav cvetove. Ovdje piše baladu, meni nešto brze. Pa vidjet ćemo, zavisi šta Belma hoće, inače nije problem. Tu smo mi, uradit ćemo šta treba. Hoćeš ti neku pesmu, ajde kad je već raspoložen, napiši i njemu jednu. Može. On je inspirativan, inače. Svaku noć po jednu. Da, možeš meni neku penzionersku. Neka doktorska penzionerska. Kada si ti u pitanju da li možemo u narednom periodu pored ovog dueta očekivati neku tvoju pesmu? Može, uskoro. Ja već spremam još jednu pjesmu, tako da bit će uskoro još nešto novo. Tako da, eto, očekujte od mene puno novih pesama. Mi igramo neku igru, ajmo da se zbunimo. Da se tako zove ova igra. Niko neće ni na što odgovoriti. Da se dešava. Čira nas je zbunio sa njegovom najavom. Dobro, a reci mi, ti si nešto u indijskom nekom fazonu večeras, vidim. Pa malo Indija, malo... Lepo, znaš šta, drago mi je što stalno menjaš to. Pa mora, doktore, glupo da bude jednolično. Slažem se potpuno, svaka ti čast. Da. Vidi, tu si nešto, neka indijica, dobro. Bili, šta ima još novo, ti ideš negdje večeras? Naravno da idem, evo, posle vaše emisije. Imam i ja organizovano sa svojom lepšom polovinom. Lep. I tako da bit će lep. Eto, ja ti želim divan provod večeras, hvala ti što si javio. Izvini ovo što nisi došao do nekih odgovora, zato što smo svi zbunjeni. Možda sam ja u stvari Belma Karšić. Pa treba ja da kažem. Dr. Karšić. Ne znam, Dr. Karšić. Zaboravio sam da pitamo Kraljević šta radi, kako mu je, da li ide prodaja ili ne. Evo, možeš da porazgovaraš sa njim ako želiš. Može, zašto da ne. A izvoli, šta te zanima? Pitaj ga slobodno. Dobroveče i tebi. Dobroveče i tebi, Dušane. Sad ti kaži dobroveče i tebi. Dobroveče i tebi. Kažeš već i tu tokom celog dana kako teče prodaja ljubavnih poklona, kolačića, srtića, da li to ide? Kakav si stečom, kaže, pita te čovjek. Adganjeviću, kakav si stečom? Teči sam obezbedio večeras polu pansiona u jednom hotelu ovdje u Jagodini. A teče sve kako smo i zamislili. Onako, teče je zadovoljan kao i tetka. E pa super, onda taman, pored toga što si obezbedio jedan kolačić, onako, i
Dobro će im doći. Hoće, hoće. Jedan kolačić, kao što kaže pesma, poješću sve kolačiće tebi u inat, njih dvoje će biti razrgani celo veče. Da. Pa, ova veče i zato stvorena, ali tako? Pa jeste, kako ne. Sam si malo pre rekao, to je čudna neka igra brojki. Danas je 14. 2014. je bila pre 3 godine, sasvim slučajno, ovo je 114. emisija. Kad se to sve podeli sa 14. ispadne 0, što je neverovatno. Znači, mi smo fenomenalno danas to sve spakovali. Ali važno da vas i ona radi i onda sve kako treba. Jeste. I ovaj, i za nas, ovaj ringišpil radi kako treba, patke lete na sve strane, svi su zadovoljni i čekam još puno gostiju da dođe. Super, onda samo veselo. Tako je, da. Tako, pozdravi tetku. Da. Hoću i teču. Da. Dobro, hvala ti puno, lepo se provedi. Pozdravi sve ljude koji nas prate u Leskovcu i čujemo se narednog utorka, naravno. Čujemo se, vama veliki pozdrav. Kao i uvek, tako je tradicionalno. Pozdrav. Da. Evo viš kako je Mačgaljević, izuzetno je kako je on to podelio sve. Ništa nije slučajno što se kaže. Stvarno nije. Čak i tetka i teča, eto tu su. Dobro, mislim da smo, da li naš narod zna ovaj, šta smo mi hteli da im kažemo? Ko je radio pesmu i to, mislim. Pa ja mislim da su nas razumeli, tako da... Dobro, ja da slučajno vas ne poznajem, ja bi mislio da to nije vaša pesma. Ja mislim da je Belma rekla sve. Mislim da je rekla zove. Ja mislim da smo mi bili u toliko emisija. Ona je rekla, ja imam duet sa njim i to je to. To je sasvim dovoljno. Tako je. Slažem se. Ja bih radio da oni odu na YouTube da preslušaju i da pogledaju koja je. Ne treba, oni mogu da gledaju doktor. Evo, mi ćemo upravo za koji sekund pogledati vašu pesmu, pa ćemo naravno vratiti se u studio da vidimo šta se još dešava. Eto, ajde da pogledamo taj čuveni duet koji sam govori za sebe, ne treba suvišnih reči trošiti. Jer je toliko dobar da nema potrebe da se bilo šta... Grand, mi se ljubimo. Ajmo da pogledamo. Grand, da. Dok spava Grand. Dok spava Grand, mi se ljubimo. Ajmo. Je lijepa kao ti, ko da spava sad, kad te tuku stihovi, kad si tako mlad. Noć je diva kao grijeh, grebe na mom jastuku, lako ja ti kradem smijeh, kažeš da sam lud. Dok spava grad, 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 mi se ljubimo. Dok spava grad, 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 mi se ljubimo i lako svaki
grad, da se ljubimo. I da, tako bi, ovaj, jel znate vi, da, be, kako se Beki Bekić da je u Americi da vozi kamion? Ste čuli to? Nisam. Ja nisam čuo. Ne, Beki Bekić, lupam ja, nego ovaj. Dobro, nema veze, šalim se. Šta smo, idemo na Mačgaljevića, da imamo šta se radi tamo u Jagodini. Nemojte se više šaliti. Idemo, devojka za udaju. Ajmo zaljubljeni, evo ga prvi, evo ga posljednji, dobro večer gospodine, treba vam mlada dama večeras izlazak, jer tako vidi malo ste sramežljivi, ne smete da priđete damama. Imam za vas fenomenalno izdanje, izvolite, lepo čuvajte, koristite, pa do 01.30 vratite, jel važi? Ljubim, ljubim, vidjeli ste doktore Švekiću, ja, svaka čast. Ide sve kao alva, teče fenomenalno. Čekaj, imate devojku, devojka, što bi rekao Radovan, devojka za udaju. Devojka za udaju, da, što bi rekao Radovan, da. Ima li za mene neka devojka? Nema, nema, ima jedan momak, ako hoćeš, fin momak, crna, onako, tamanko ti. Ljubav na prvi pogled, to kad sevne, nikad se ne zna, je. Znači bi... imaš brku nekog možda? Imam neku brku, što bi rekla ona narodna... Valijan, strogo devojke. Ne, za mene, breba, ne. Ne, za tebe, imam Radonja fenomena. Ali, znaš kakav. E, dobio sam poruku, kaže, ja bi debelog brku. Ima. Jel ima imaš nekog duvati debelog? Ima debeli brka u sljedećem uključenju. Samo, mislim da imam na lagiru jednog debelog brku. Da upecaš brku je. Kaže, gledao sam kao, čitao sam kao dete Zagora Teneja. Teneja, pa bi volela bi da dobije brku kao ono, kako se zvao, Čiko. Čiko, eto. Eto, smo dobili me. Čiko. Ima. Kao Čiko, znači mali, debeli brka ili... Mali, debeli brka zvani Čiko. Na lagiru mi je tamo, otići ću posle da ga uzmem. Pa ukoliko čovjek koliko je zadovoljan, patki ostalo? Neka dođe. Kaži, nisam čuo. Ništa. Pozdravi tetku. Dobro. Dobro. Belma, hoćeš ti da imaš neko pitanje možda za mog dragog Mačgaljevića? Bez pitanja sam. Da li ti tražiš nešto? Čovjek ima sve. On ide u nabavku za 10 tražim minuta. Tražim jedno 500 eura. Ti imaš neko? Može li to? Dobro. Ne znam, mislim, ali... Ja sam već poručio. Ovog brku? Ne kakav brka, neke doktore. Neke krupne novčance samo. Ja sam naručio za ovu gospođu brka tog bucku. Dobro. Šta smo hteli reći? Mačgaljeviću, hoćete li još nešto da nas izvestite o nečemu ili... Recite mi, da li ćete pričati sad o cenovniku ukoliko nemate partnera? Mislim, ne vi, nego neko. Ne, ja imam partnera, to si ti tamo u studiju Beograd. Mi smo ti partneri koji radimo inače ovaj projekat. Dobro. Reći ću ti nešto kasnije. Kasnije ću reći za cenovnik koji je bio ovde. Ali muškarci su se uglavnom odlučivali za rakiju. Svi su dolazili sa izgovorom ljubav okpija, ali je rakija jeftinija. To je neko jedan puta rekao i oni se drže toga. Uglavnom su rakiju tražili. Bilo je tri muškarca koji su, evo vidjeli ste, malo preodveli jednu devojku. Bio je jedan muškarac koji je tražio isto muškarca, iznenađujuće kako je palma pozadi onako malo zaigrala. Svaki put kada muškarac traži muškarca, palmi za mene onako malo zaigraju, ali ljubav je slepa i to ide i tera. Jel treba ostaviti ličnu kartu ili nešto od dokumenta da se devojka mora, uzme? Mora lična karta i zdravstvena knjižica na uvid da se vidi da je sve kako treba, da su zdravi svi i nosi se partner i vraća se do 1.30, pola 2. Jel vam se desilo da dođe neko da je spodbije malo jače i da vam vrati robu koja nije baš ono kvaliteta kao kad je uzeo? Pa bilo je dva podliva, oko 21 čas, milicija je reagovala, sanirali smo te povrede devojaka i vratile su se normalno na posao. Dobro. Svaka čast. Ma da. Eto. Dobro. Dok moji dragi gosti kuckaju poruke na telefonu, ja samo da kažem da objasnim prvo onaj klip, ja sam se nešto zbunio, je li tako? Ovaj, vidjeli ste Ćiru u našoj najavnoj špici, pa samo da kažemo da je Ćira objasnio, u stvari možemo da pogledamo, zamolit ću režiju još jednom da pusti, na pitanje kako se snima video spot i kako se snima klip, Ćira je to objasnio vrlo stručno, malo konfuzno može se reći, ali ipak je objasnio kako možete lagano uraditi jedan video zapis. Pa da pogledamo još jednom našeg dragog Ćiru. Snimaš sad, Ćiro? Sada snimamo treći kadar fluorescentnih snimaka u kvazi inteligencije, emancipaciji, iritiranje. U flešu 50 sekundi procenta. Tako je, eto, sekundi procenta. Da, uskoro novi spot
Ćire, koji ćete videti naravno gde nego na Grand televiziji. A vas, dragi moji, da pitam kako je, koliko je prošlo već od ovog dueta? Tako, prošlo je koliko, možemo reći, oko mesec, pa pred Novom godinom, pa pred Novom godinom, tako nešto 18. mi se čini. Tako je. Da. To je već skoro 2 meseca. Skoro 2 meseca. I šta ste vi očekivali, a šta iskreno šta ste dobili? Mislim, ne, ozbiljna priča. Aj, bar na sekundu da budemo ozbiljni. Mislim, ja da budemo ozbiljni. Ajde, Belma, prepuštam tebi slovo. Najlepši, stvarno ima najlepši osmih. Evo ovako, ko ja, jel? Ne, nego ja. Baš on. Ja ne vidim nijednu žensku studiju, ako... Dobro. Možda Brko. Možda neki debeli Brko. Kaži, Lutko, kaži. Kaži, sunce moje. Kaži. Aj, proba, kaži nešto. Kaži nešto. Možemo se malo ozbiljiti, red je. Može, može. Može, kaži tu sam. Ne, evo ovako. Zaboravite šta ste pitao, moraš da budeš da, malo. Da, da. Pa tu sam ja da vas podsjetim. Dobro, ajmo. Vidim ja live. Tu smo live, da. Može jedan kisić. Dobro, kaži dušo. Evo ovako. Ja šta si očekivala? Prezadovoljna pjesmom. Jesi prezadovoljna. I spotom. Dobro. I želim da se zahvalim Alenu koji me je pozvao i ponudio mi. Eto, da zajedno uradimo taj duet. Dobro, znači šta si očekivala, to si tako, to je tako si ostvarilo. Pa, znači, ja sam barem zadovoljna i pregledima i nekako utiscima publike pa ja i nas imaš... sami. Da, da. Meni je to baš nekako cijeli paket. A koliko si opterećena sa pregledima? Pa nisam opterećena, meni je bitnije da imam 300 hiljada, evo ko što sad imamo, možda čak i više, 380 pravih pregleda, nego da ja plaćam. Nego milioni plaćeni. A znam da to u suštini pola ljudi nije vidjelo. To u posljednje vreme da prosto izna se cena. Pa doktore, meni su iskreno nudili to, ja nisam hteo da uradim, jer znate kako, čisto volim da vidim. Čisto volim da znam koliko sam popularan u stvari. I 380 hiljada, ja mislim da za mesec i po dana... Ja mislim isto da pregledi u bilo kom pogledu nisu nešto adekvatni. Pa problem je što kod nas općenito ljudi najviše gledaju preglede. I sad, ako ja imam 10 hiljada ili ako imam milion, baš je drastična razlika. Znate kako, jer publika misli da su oni ludi milioni, 30-40 miliona u stvari real, ali nisu. Ali ja znam ranije Doktori za nesanicu, to je toliko bilo gledano na YouTube-u, da se ja morao da zovem Ačgaljeviću u pomoć, ne bi li se malo smanjila gledanost. Ja nisam znao, razumeš? I onda smo došli na ideju... I šta se desi? Da. Nas to ne interesuje, mi znamo se najbolji. Vidite i sami šta se dešava u okruženju i kakvih emisija ima. Ma vi ste odlični. Dobro, imamo telefonsko uključenje, neko nam se javio da vidimo ko nam se javio. Dobroveče, Dušane, ja upravo htedoh tvoju pesmu, a i onako se nećeš čuti šta pričaš, pa ću ja pročitati tvoju pesmu koju si mi poslao. Ajde, može. Jel može na playback nešto? Pošto ti... Deo te najbolje možda. Ja znaš zašto? Zato što tradicionalno ti pričaš, ništa se ne čuješ. I onda mogu ja da ti, onako da, ako se slažeš. Kaži, Dušane. Je li vam tu naš sagovornik? Otišao. A, evo ga, pa da, ne čuje se. Dušane! Duško! Ne, ne, tu je on čovjek, peva. A peva? Samo polako. Pa ne čujemo. To je to. Joj, možeš malo čuoče. Ne daj Bože da čuješ cijelu pesmu, rasplakat ćeš se. Pa evo, ja već sam... Ja ću da vam pročitam pesmu. Ne, ne, da suza dove, iskreno. To je cijela, mislim, ta fotka... Ma da, bre, ma ovo si razbio. Ovo je, to je to. O, htio sam da pitam Belmu i Alena, posjeti me na Belmu i Tarik Erdis, da je bila to stalo jedna divna... Porta, pa evo, oni nisu čuli, verovatno ja već znam šta si pitao. Ja sam ga razumeo sve. Hoću ja da im postavim to pitanje umjesto tebe. Veliki pozdrav od Predisa Zlostu i Tekstista, ja to pitam za gospodina Mađa. A, gospodina Mađa? Aha, dobro, odlično. Dobro. Dušan, evo sad ću da pročitam tvoju pesmu koju si mi poslao. Želim ti sve najbolje, ali ukratko bih nekako sve ona pitanja koje je on postavio
sve sažmeo u jedno, kako ste? To je on pitao. Dobro, nema veze. A vi kako te? Ne znam ništa, ti sam razumeo. Čujemo se u reprizi. E, ovako, Srce moje se zove njegova pesma koju mi je postao Dušan Dojčinović, gledalac od prvog doktora do 114. doktora. Kaže ovako, srce moje, slomljeno od bola, ne javljaš se, slomljeno do pola. Dobro. Ima rime, ima. Srce moje, znam da možeš bolje, jer za tu ljubav ja još imam volje. Srce moje, ljubavlju ranjeni, što želiš sebi, poželi i meni. Ovo je nešto u muškom rodu pisano. Daj to dopevam, čoveč. Da nije za debelo. Mogu? Ne, ovo je nešto u muškom. Doma, hoći ti da pevaš ili ja ću? Muška erotska pesma. Ja. Pogodno. Imamo telefonsko uključenje. Ajde, razmisli melodiju u glavi, nema ko nam se jade. Samo reci, hoći narodnu ili... Dobro veče. Slobodan, dobroveče iz Kragujevca. Dobroveče, ko nam se javlja? Isto, Slobodan iz Kragujevca. A gospodin Slobodan. Da li ste slobodni? Slušaj, čekao sam ovde jedno 5-10 minuta, nema veze. A da ti kažem ovde čoveče, slušaj, pazi, prvo ova kokoška što stoji pored tebe, tako beš ovde, ili jeste ovde? Koka. Ova koka, brown koka. Kokulakis. Da ti prvo potkuca mozak naš ovde. A što meni? Prvo, danas je veliki praznik naš. Sveti Trifun, njen dan za ljubavlje. To ti je dan ovde u Hrvatskoj. I tu je kraj. Pa nije, nego ja ne vidim stvarno razlog da se javite i da kažete nešto negativno. Mislim, a još čekate 15 minuta pa ste još negativni. Na ovako pozitivan dan i ne treba da mi spominjate, ja znam koji je praznik. Baš tako. Tako da mislim, stvarno nema smisla. Recite nešto lepo ako se javljate, ne morate da budete neprijatni. Ali dobro. Idemo na Mačganjevića da vidimo ko nam se javlja. Mačganjeviću, šta ste spremili tamo? Imamo nekog mušteriju? Pa imamo, izašao sam ti u susret, bio sam dole do podruma, našao sam brku, on je obrijao brkove, ne želi kada ljubi žensko čeljade da žari sa tim brkovima. Jak momak, stamen, biceps, triceps, vaše je samo da se javite, da dođete, da pokupite momka. Cene su, samo da vam pročitam, cene su fenomenalne. Vidite, ukoliko hoćete sa gospodinom da se šetate, 5 eura. Nikakav problem, 5 eura. Šetnja plus držanje za ruke, 10 eura. Jel može? Može. Šetnja plus držanje za ruke, 10 eura? Da, da. Ukoliko hoćete sa gospodinom da se poljubite u javnosti, 20 eura. Smok u obraz, onako malo francuski. Ok. Imate paket, 5 poljubaca držanje za ruku i osmeh, 30 eura. Gde to ima? Nema nigde, stvarno. Nema nigde. Da. Ima tu pogodnosti raznih. Evo, taman, sad je vreme za večeru, taman, ko dođe, 50 eura večera sa roditeljima. Lepo upoznaš roditelj. Ali sa njegovim roditeljima ili sa mladim? Sa njegovim i sa njenim, pa oni već mogu da daju lovu kao za svadbu, bit će ludilo, oni su već, mi imamo ceo scenarij, oni su već 4 godine zajedno, ona je trudna, ne zna. Da, mislim, španska serija, fenomenal. Dobro, ima tu i scenariju da si izmislio, tako? Ima scenariju. Samo dođite, brka čeka. Čekamo, brko, čekamo. Nema laži, nema prevare. Dobro, je li ovaj... Samo jedno pitanje. Brka, on pije ovu rakijicu, njega rakija greje. U stvari, njega treba ljubav da greje. Treba da nađe neko žensko čeljade, on sedi ovde i čeka. Jedan jedini još ostao. Požuri, narode! Još malo pa nestalo. Samo jedno pitanje. Ukoliko bude neki momak kao što sam ja, ne može se reći da sam momak, da li bi se taj cenovnik menjao? Ne, ne bi se menjao, pošto momak kao ti to zahteva onda još veći cenovnik, jer mi moramo da se napnemo iz petnih žila, ali kao što narod kaže, krpa nađe za krpu, svako će da se obraduje na ovom štandu, da li će da se vozi, da li da hvata patku, da li će da uhvati brku, sve jedno, može i sa tečom da ode u hotel, sve jedno. Dobro. Eto, možemo naše gledateljke koja se javila, koja je tražila Čika iz Zagora, eto da vidimo gospodina, ne znam kako se zove, taj brka bez brkova. Vaš. Kako se zove? Kako je ime? Dobro. Dobro. Ništa. Idemo kratko, u stvari, na jedan kratak blok reklama. Moramo, naravno, zna se i tako svi kažu, stereotipno se kaže od nečeg se živi, mora, tako. Idemo na Darka Martinovića, na njegovu pesmu i njegov spotić, pa se vraćamo u studio nakon reklama. Ljubimo vas. Ajmo, spremite pitanja. Javite se. Slobodno. Budite neprijatni. Thank you.
redko zbog tebe zaplaču gitare. Sa vinom i tamom dugo sam se družio. Biće još teže kad život podijeli šamare. Uvijek ih dobije ko nije zaslužio. Prazna je duša, još je drta glas, a pričam da sam dobro poslije nas. Koga lažem da ništa nije mi i da nije sve jedno, kad znaju drugovi Bog i dušmani da smo bili ko jedno. Kom da kažem da sve mi odnosiš, da ništa nije ti vrijedno, a ti moja nesreća s tim se ponosiš i ostavljaš me da ovdje ostarim bjedno. Tako rijetko zbog tebe plaću violine, kada ih čujem sa čela krene hladan snoj. Biće još teže kad život neke maske skine. Ova na meni ostaće cijeli život moj. Prazna je duša, još je drtav glas, a pričam da sam dobro poslije nas. Koga lažem da ništa nije mi i da nije sve jedno, kad znaju drugovi Bog i dušmani da smo bili ko jedno. Kom da kažem da sve mi odnosiš, da ništa nije ti vrijedno, a ti moja nesreća s tim se ponosiš i ostavljaš me da ovdje ostarim bjedno. Koga lažem da ništa nije mi i da nije sve jedno, kad znaju drugovi Bog i dušmani da smo bili ko jedno. Kom da kažem da sve mi odnosiš, da ništa nije ti vrijedno, a ti moja nesreća s tim se ponosiš i ostavljaš me da ovdje ostarim bjedno. I još ovaj put. U, bilo je pet. Lepa pesma, divna. Eto, vidjeli ste. Vidiš koji glas, čoveče. Da, vidjeli ste ovaj šta vam sme, šta vam sve sprema naša izdavačka kućica, najlepša na svetu. Naravno, i najbolja. I najbolja, tako, grand izdanja, predivnih pesama ima i bit će i u buduće. Sa najboljim direktorom na čelo, pozdrav. Tako, evo veliki pozdrav ako gleda. Koji, ne znam na koga mislite, ima više. Gospodin Saša Popović. Saša Popović. Direktor produkcije, da. I direktor televizije, gospodin Šljivić. Tako je. Tako je, na čelu, što se kaže, kako to, ne znam. Kako, na čelo, kako kažemo mi u Makedoniji, doktore? Pa ne znam kako se to kaže. Kako se kaže u Makedoniji? Tako kažemo mi u Makedoniji. Na čelo, ta. Na čelo, ne, ne. Na čelo, te. Ta. Te. Dobro. Na čelo, pa da. Volim ja. Rekao sam ti već da volim makedonski jezik. Super mi je to. Baš je divan. Bradičkata. Moja bradičkata. Je divna tata. Ja sam ti rekao na koga mi liči. Na koga? Pa znaš. Na Dina Merlina. Pa ja. Pa dobro. Još malo samo da objeli. Pa bolje nego... Legenda čovjek. Da, e, pozdrav za majstore. Kaže, desi doktore, kako si, veliki pozdrav od Mareta, majstora i ekipe. To su oni majstori što ih ja spominjem. Stalno što su spori, a skupi. Znači, to nema da brinete.
Za jednu malu stvar, oni će ostati kod vas 2,5 meseca kući i bit će preskupi. Ali, da, naravno, šalim se, sve što sam izgovorio, uvijek sam slagao. Da, najbolji, da, pozdrav za njih i nek su živi i zdravi i da rade. Mač Galjević, gde nam je, šta on radi? Šta se dešava? Da li još, kad zatvaraš tezgu? Evo, za jedno sat vremena ću zatvoriti tezgu, ali samo ti kažem da te majstore što ti kudiš, oni su sve ovo napravili za mene, kao što možete da vidite, tako da koliko si se isprsio, toliko ćeš imati kvalitetno mesto gde ćeš da boraviš. Desio se, naime, jedan mali incident, evo, posle toliko godina koliko se bavimo ovim poslom, a ovo je, znači, prva godina, gde smo napravili prvi incident. Malo pro ovu devojku što smo iznajmili ovom gospodinu, ispostavilo se da je ona udata i da je trebao muž da dođe po nju. To je bilo iznenađenje ili što bi rekla ona emisija... Sve za ljubav. Jeste, tačno. I sad ne znam šta će biti. Fiskalni račun je u svakom slučaju dat ovom gospodinu. On će to moći posle da pošalje na nagradnu igru. Pa, eto, mi se izvinjavamo gospodinu koji je trebao da dođe po svoju ženu, ali imamo još dva muškarca, pa koliko mu ne smeta šetnja rukice, to je 5 eura, nije problem. Pa dobro, da, oni se šetaju, vratit će se oni brzo. Pa da, 2-3 kruga tu, jedino ako ne odu na večeru sa roditeljima, to je onda problem. Pa dobro, ništa, vrati čoveku pare. Neću, da, važi, sigurno to neću, ali dobro. Zato se žena ne ostavlja svugde, doktore. Pa do, ja sam moju ostavio pred 11 godina i nisam je našao. Neko je došao kao ajde da iznajmi za ruke, se drze i nije mi ni vratio. Šta da radi? Tuga, tuga, znam kako ti, evo ja ovde sedim, u stvari stojim, pijuckam rakiju, ona me greje, žena je kući, gleda me i kaže, životinjo, dolazi, više sram te bilo, vuče se po belom svetu, po Jagodini i te palme iza tebe koje se vijore i tako. Tuga, gospodine moj doktore. Ali vidim da vremenska razlika je ista kao i kod nas, Beograd, Jagodina, ništa se ne menja. Jeste, da, kod nas je 23, znači kod vas je sigurno 11, to je mala vremenska razlika, ali dobro. Dobro, da. Tu smo negde, da, mrak je u svakom slučaju. Ba minut, dva, zavisi u koliko štelujete sat, je li tako? Pa da, minut, dva do 11, 23, jeste. Odlično, ništa, čujemo se malo docnije. Sigurno nećemo, ali očućemo se, hvala. Da, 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 dobro. Šta vi možete mi reći, je li ti planiraš nešto da uskoro ponovo radiš ili... Pa već imam, doktore, puno pesama sam uradio, tako da planiram da snimim još nešto. Mislim, bit će tokom ljeta sigurno puno pesama. Čekaj, si kant-autor, znači sve sam radiš i tekst i muziku. I muziku i aranžman. Ovaj put nisam radio aranžman zato što nisam imao vremena, inače radim i tekst i muziku i aranžman. Pa vidim ja, pošto pratim društvene mreže, pa vidim da se ti jako dobro to radiš. Pa trudim se. Vidim neke snimke objavljaju. Inače i sviram, osim što pevam, sviram klavijatura, tako da je. Pa samo što sam htio da te pohvalim, a sam si se pohvalio. Kažu ljudi da to nije dobro, ali u suštini jeste. Hvala. Da, vidite ovaj Grand online, naravno, Facebook stranica, Twitter i ne znam šta već, je li tako, Instagram, gde možete, evo, ponovo vidite na vašim malim ekranima, gde možete da se jako dobro zabavite, a posetite našu stranicu Grand online. Tako je. Pozdrav za Sandra, pozdrav za Dejana, pozdrav za Mareta. Šta smo rekli? Belma, ti si rekla da imaš nešto u planu, ali sad čekaš malo da se iskrčka ova, jer tako duet, pa polako. Čekam da skupim par. Dobro, iskreno je, iskreno si rekla. A sad budi iskrena malo. Aj, budi iskrena. Pa iskrena sam, što ne mogu više biti iskrena. Koliko će skupiti? Nikad izgleda. Dobro si stigla. Hoćemo li to dobiti uskoro ili... Nemam ni 100 eura. Stvarno? Pa imaš... Tuga. Evo ti, Dušan Dečinović, ti napravi pesmu za 20 eura. Ovo je čovjek što je zvao, a? E, Valen će mi napravi besplatno. Pa neće. Stvarno sam zaslužila. Pa ili besplatno... Ako ništa, bila sam lijepa u spotu. Jesi, Vala. Pa zaslužila sam pjesmu. I znaš šta mi se sviđa? Što u spotu nisi obuvena u krevetu. Znaš, neko zna da bude obuvena. Pa htjela sam neke čizme, ali rekoše ne ide. Pa glupo. E, vidiš, da je uradiš pesmu, nije ti spridala posteljinu. Nije ni u čarapama. Baš sam fina, stvarno. Baš je bila dobra. Odlično. A nikako da me neko pohvali, moram sve ja sam. Evo, ja sve vreme to radim. Ti si najbolja čoveča. Pa ne moram baš tako. Dobro, koliko je prošlo vremena od kada si u Grandu? Dve i po, tri godine. Koliko ima? 2 godine. E, pa vidiš, zato sam vas i pitao, zato što ne znate, evo vidiš kako vreme brzo prolazi. Stvarno, prebrzo. Da, 2 godine, tako? Da.
baš tako. Možda malo više. Pa dobro, možda malo, vi 2,5 godine. I moramo da kažem, ja ako su finali bili u julu, je li tako, onda je 2,5 godine. Jeste. Eto, vidiš kako brzo prođe. Prebrzo. Da, kako sam ja bio lep, sećam se pre 2 godine. I da znaju ljudi da je u Grandu najbolje. Pa dobro, to je neprikosnoveni smo. Mi smo stvarno najbolji. Pa ne idu džaba svi ovde, mislim. Pa to je baš... Stvarno očito. Samim tim što sam ja ovde, mora da vam isto to znači i... Razumeš? Kokoška je mogla da bira gde hoće da ide. Ali ona je došla kod mene, stara, kljucava kokoška. Tebe poznaje. Ali zašto je kokoška danas sama, nema partnera? Ja je volim. Mislim, ja je volim. Volim produkt. Produkt kokoške. Doktore, reci mi ovaj skelet. To je Mat Galjević, njegov. A jel? On kad otputuje, ja obavezno stanem. Pa ja obavezno stanem, tu ne posjeća na njegu. A jel? Malo sudeblju. Mada nema nos ovaj kostur. Pa liči, doduše, liči, stvarno. Da. Ne mogu ja bez mog Mat Galjevića. Samo malo ova glava, manja. Koja glava? Čini mi se zubi malo... Kosturova. Kosturova glava manja. Pa dobro. Ne znam koliko čovjek lobanje. Jeste vi sigurni da je... Doktore, Mat Galjević je veći čovječ. On je čovjek 3 metra. Ba, to se vama čini. Vidite po kosturu da nije. Da. Ja bih rekla da je ovo moj neki. Kaže, mnogo lepa ova sestra pored tebe. Mnogo... O, hvala, hvala. Mnogo povala od mene. A brat je ružan, jel? Povala. No što je opasan ovaj povala. Povala se kaže. Nek se on što prije ispravi. Ispravi se, molim te. Nema povala ovde. Bez povala. Bez povala. A medicinski brat? Niko brata da povala. E, za tebe je stiglo... Niko brata da povala. Mogu da izmislim ako hoćeš. Lep je ovaj vaš gost, Alen Hasanović. Pozdrav od Ljubice iz Niša. Jaj. Zaboravi to da ti počitam. Evo, pozdrav je ga onaj crnac iz njegovog spota. O, šta? Ma nemoj čuti. Jesi ti vidio crnce? Hvala bio. Pa to je prošlom spotu. E, zato ćemo da vidimo tvoj spot. Ajmo, zavolimo režim. Smo našli crnca, čovječe. Evo, dobro me podsjeti. Evo, javio se, kaže. Šta kaže? Čestitam u Valentinovo, žao mi što nisu skupa. Kako si, a ti si mi rekao prošli put kako se zvao crnac. Mislim, kako se zvao još? Peter? Nije ga zvao sam. A pobegla čovječe devojka iz spota što je bila... Jao, da, to si mi nešto... Jedva sam je nagovorio da snima, kaže, neću s crncem, kaže. Što? Ne znam. Možda je strah. Nije ga vidjela u mraku. Da nije, sad čuje, Bože, nešto. Doktore, ne znam razlog, stvarno. Jel leti snimano? Leti. Pa da nije mu ispalo nešto iz... Očigledno cure imaju uplav. A ne znam što beže, brate. Ne znam ja, status divni ljudi. Dobro. Evo, režija, Alenov spot ćemo sada pogledati, da vidimo šta se tu dešavalo. Sa crncem. Čisto da se podsjetimo, eto, koliko je prošlo vremena. Pa ima dosta. Pa ne znam, nema. 3-4 meseca i više. Ima više. Pa ima. Prodala si ljubav. Ne, nije. Idi budi svačija. Idi budi svačija. Da. To je spot, je li tako? Spot. Jesi ti radio to? Spotot. Nisam spot, nisam. Kako ja kad kažem spot, on me gleda. Fali još jedno ot. Nego pravim ja spotot. Nisi ti radio? Nisam. Dobro. A muziku? Pa jesam režiju, pa to jesam. Da. Pa, inače, razumem se i u to pomalo. Slobodno se hvali. Evo, nije ni čudo što te postavljava gospođa. Da. Pa moram da kažem čim me pitaš, doktore. Pa ne, slažem se, ali ovaj, slobodno kaži da si ti radio. Aj, pogledat ćemo spot, pa ćemo da vidimo šta smo pogledali. Spotot. Spotot. Zbog tebe, zar sve, da rušim klubove, zar ti nije dovoljno, što si srce srušila, što si našu ljubav gušila, ostavi me, ostavi, ostavi me tu. Zar
da sada kunem te za sve što mi nedostaje. Ali neću, draga, to, jer u meni nema zlo. Nek ti vreme vrati sve, idi od meni. Ostavi me, ostavi. Ostavi me tugo ti. Aha. Idi negde drugome, pa mu ruši snove sve. Ne volim te više ja, zato što si prokleta. Kako dalje ide? Idi, budi svačija, nisam tvoja igračka. Čka. Čka. Korkička. Dobro. Ostavi me, ostavi me. Znaš na makedonskom kako se zove korpa? Kako? Korpička. Juh! Pa ozbiljno. Pa dobro. Korpica. Korpička. Mala korpica znači ja. Korpička. Da. 100% znači. Pa dobro, pametno. Proveri. Lepo je to rečeno, mogu ti reći. Da. Ja se javlja neko, Belma? Jel piše neko? Piše. Šta kažu? Svašta. Da smo divni. Ja kažu za korpu nešto. Da. Dobro, kažu. Znači ti si ovo, Crnac je iznervirao. Ona nije htjela da igra s njim. Nije htjela da igra s Crncem. A zašto? Ja je pitam zašto, kaže ne znam. Neko. Strah je. Strah. Pa dobro, nisu morali da se drže za ruke. Bio saksofon velik. Pa izgleda, stvarno. Šta se plašiš, Bože? Daj mi stvarno neku injekciju. Sad sam se nešto izgledao. Dobro, Belma, hoćeš ti napisati neku pesmu za sebe? Da li imaš sklonosti ka nekom instrumentu ili imam. Sklonosti ka pisanju? Ja sam završila srednju muzičku, tako da sam svirala. Šta si svirala od klarinet instrumenta? I klavir. Klarinet si svirala? Znači, duvačke instrumenta? Da, duvačke. Koliko god to loše zvučilo ovo što ja izgovaram sad, da je Belma svirala duvačke instrumente, svi znate da sam ja majstor klarineta, tako da nema potrebe. Trebalo vas ušišat. Ej, proverim u srce. Trebalo si da dođeš na časove. Ne bi ja da proveram. Na časove klarineta. Da. Da zamijenimo naočar. Daj meni. Daj Alenu da napiše neke pesni. Ili da uzme malu korpicu, što bi se rekao. Dobro. Dobro ovako. Znači imaš, stvarno sviraš klarinet? Sviram, ali ne volim da sviram, tako. Pa kako misliš sviraš? Zašto divan instrument čovjek? A čekaj, jesi probala da sviraš saksofon? Nisam. Što nisam? Pa nisam. Zar nije slično? Malo. Jel imaš, mogu sam, zašto mi nisi to rekla ranije, mogu sam da donesem instrument da sviraš? Nemojte, malo imas, nisam dugo svirala. Dobro. Ne znam na šta bi to ličilo, tako da... A klavir? Klavir bi mogla. Možda nekad u emisiji zasviram. Pa može, evo imam ja mali klavir. Ili klavirić, pa klaviričiku, klavirčičku. Klarinet. Ali pak Alen bolje svira, ja više voljela da nam on nešto odsvira. Alen svira odlično. Odlično, znam. Otkud vi znate? Pa ja pratim tebe na društvenim mrežama i pohvalio sam. Hvala. Da. Dobro, ali nema psovanja u emisiji. Ako budete želeli da opsujete nešto, onda možete da kupite pravi srpski psovač, je li tako?
koji je moj dragi Mačgaljević prodavao u našem čuvenom nadasve. Imamo 80 pregleda za taj teleshop. Čuveni teleshop Srpski psovač. Pa da pogledamo, zamolit ćemo režiju. Sigurno da se mnogo puta dogodilo da vam dođe da opsujete, ali vam vaša kultura i situacija nisu dozvolile. Koliko vas je puta policajac zaustavio, a vi ste tako želeli da opsujete. Toliko želite da koristite bezobrazne reči, ali vas je jednostavno sramota. Uvek se kontrolišete i gutate psovke koje biste rado izgovorili. Na slavi, posle par čašica, vi biste baš opsovali. Nešto reći svojoj tašti, ali vam se ne da. Kada gledate utakmicu, rado biste nekoga oterali u tri lepe, ali tu su pored vas žena i deca. Mislim, deca. U redu, u prodavnici, na šalteru, domu zdravlja, u prevozu, na televiziji. Tako glasno bi svima stavili do znanja šta mislite, ali jednostavno znate da to nije u redu. Psovati je ružno i vi se držite toga. Sada je tome došao kraj. Sada možete da opsujete na sva usta i da se osjećate odlično. Niko vam neće zameriti. Samo za vas Srpski psovač, mali mobilni uređaj koji će omogućiti da vam uvek bude pri ruci i svaki put kad želite da opsujete, dovoljno je da krenete psovku i kad naletite na ružnu reč, bunete u njega. Pozovite odmah i naručite. Samo vaš Srpski psovač. Od sada uvek sa vama. Sa njim možete da psujete koliko god hoćete i niko vam neće zameriti. Sada i vaše dete može da psuje, bez bojažni da ćete ga kazniti. Idealno za utakmice gde otac i sin psuju na sva usta. I majke od sada mogu da psuju kada gledaju špansku seriju bez bojazni da ćete čuti. Idealno za porodična okupljanja, proslave i sve druge prilike. Srpski psovač uvek može stajati na vašem stolu i kogod planira da kaže psovku, dovoljno je da ga primakne ustima i dune u njega. Mali, lagan, uvek dostupan. Naručiti odmah Srpski psovač, dobar je u tri materine. Da, eto, vrlo jednostavno, da ne bi psovali. Uzmete psovač. Ja sam zaboravio, nisam ga doneo, ali dobro ga na vezi. Ima telefon, neko nas čeka na vezi, pa da vidimo šta kaže, ko nam se to javlja. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, ko nam se javlja? Tanaco Kristijan iz Novog Sada. Kako si rekao ime? Tanaco Kristijan iz Novog Sada. Evo, izvoli. Ja se čujemo? Kristijan. Ja se čujemo? Čujemo, čujemo se. Evo, izvoli, mili, ako imaš neko pitanje za moje goste, bilo šta. Pa nemam pitanje, imam neku muzičku želju. Ajde, kaži. Šta si poželeo? Evo samo sekundu pesmu. Koju pesmu, od koga? Marija Šerivović, Sama i nervozna. Dobra, a čime se baviš inače? Molim? Čime se baviš inače? Pa student. A, student, pa nisi večeras izašao na dan zaljubljenih negde? Molim, nisam, evo, kući sam tu sa devojkom i tako. E, pa lepo, taman da ispunimo želju, mislim, za ovaj dan danas, jel' tako? A mada naslov pesme ne odgovara za ovaj današnji dan, ali dobro, sama Molim? I nervozna. Pa da. Na nešto veselije sam očekivao tebe. Pa, ne, pa ta muzika. Trebalo je nešto, volim te. Hoćeš nešto drugo? Da, volim te, danas je takav dan, mislim, nešto. Hajde da ludujemo ove noći i tako dalje. Ili od Mitra Mirića sredi mi drugaricu, nešto. Može to. Pa može tu, može tu. Ljubite, brat. Ja bi nešto veselije ako imamo od Marije. Pa može tu, sredi mi drugaricu. Može, a? Sredi mi drugaricu. Evo, ale. Pa ništa, šta ti kaže, hvala ti što si pozvao. Provedite lepo veče, mirno, fino. Ajde, ide Mitar odmah. Mira, sredi mi drugaricu. Ništa lepše nema nego da ti neko sredi. Mislim da isfenira kosmicu. Sredi mi drugaricu. Ajmo, Mitre, teraj. Onda gledaj Lavčina, vidiš ga. Ona me gleda i vatru pali, a još se nismo upoznali. Opasno lepa, opasno zgodna,
pitam se da li je slobodna. Ona me gleda, mira mi ne da, pitaš me kako sam. Pukla mi veza, za sebe ne znam, hej sestro tužan sam. Sredi mi drugaricu, baš mi leži na srcu, svima iz inata, spasi svoga brata. Ljubi te brat, sve ću ti dati, samo je sredi i meni dovedi. Ljubi te brat, sve ću ti dati, samo je sredi i meni dovedi. Ne smijem da priđem, plašim se sam, srce mi lupa kad pogledam. Opasno lepa, opasno zgodna, pitam se da li je slobodna. Lepa je Bože, da me ima Bože, ona je meni spas. Dok mi se smeje, srce mi greje, hej sestro spoji nas. Sredi mi drugaricu, baš mi leži na srcu, svima iz inata, spasi svoga brata. Ljubi te brat, sve ću ti dati, samo je sredi i meni dovedi. Ljubi te brat, sve ću ti dati, samo je sredi i meni dovedi. Srcu, svima iz inata, spasi svoga brata. Ljubi te brat, sve ću ti dati, samo je sredi i meni dovedi. Ljubi te brat, sve ću ti dati, samo je sredi i meni dovedi. Jeste, znate da je ovo omiljena pesma doktora za Neslanicu, naš dragi Mitar Mirić, Sredi mi drugaricu. Nekako uvek je to bilo onako najlepše, ako možem, baš za današnji dan, tako nešto da kažem. Ali šta sam hteo da se obratim mom dragom kolegi Mačgaljeviću. Na samom početku pesme on kaže, ona me gleda i vatru pali. Jesu oni negde na Roštilju ili na domak Beograda ili... Gde se oni nalaze u ovoj pesmi? Pa on je provalio da je ona malo poremećena, da je ona piromanka. I on je primetio da ona voli da potpaljuje i sklona je tome. Ali ona ga gleda i vatru pali, kaže. Pa ona bi njega zapalila, da. Kako ona ne vodi računa da će da se ispeče, da će stavi malo drva tamo? Da li su joj drva vlažna dole ispod? Pa ona nosi te azbestne rukavice i nju baš briga šta će biti sa ostatkom tog društva tu. Znači ona se opremila, ona je to ranije radila, ona je već nekom sređivala drugaricu i palila vatru, tako? Da. Ne, ali drugarica koja pali vatru, a sestra će da namesti bratu drugaricu. A ko je tu, ko sa kim? Pa to je malo čudno, vidiš da je on, verovatno je ona mlađa sestra, on je stariji brat, pa su izašli zajedno na žurku, on je čuva... dok su na toj žurci, a ona ima stariju drugaricu koja je piromanka, pa molim sestru da sredi drugaricu koja ide na fakultet, a ova je u srednjoj školi. Da, vidiš kako si je lepo izanalizirao. Eto, vidite, dragi moji, da ukoliko samo slušate pesmu, masa stvari se događa behind, što bi se rekao. Doktore, ono, ljubite brat? To ne znam kome je namenjeno, stvarno. Pa to je namenjeno sestri. Kaže, ljubite brat, molim te, sredi mi drugaricu. Ma ja. Aha. Jer ona je mlađa od brata. Brat je poveo nju na izlazak i čuvaj. Ne može da ostane sama kući pošto roditelji rade treću smenu i mora da ide sa bratom svuda. Jel oni na obeleženom mestu vatru pale? Pa ima to ograđeno i predviđeno da se pali vatra, ali ona sa očima samo žari i pali. To može svuda da plane čas posle. A, dobro, slažem se. Da li, Belma, da li ti gledaš i vatru pališ? Palim, evo, zapalim. Ne, ozbiljno, ti se dešavalo to da središ nekom drugaricu ili ti
Ili da gledaš i vatru pališ. Ona me gleda i vatru pali. Sve su zapali. Dobro, imamo telefonsku pečenju. Zapali. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje, Makedonija možda? Ne, iz Stepojeca kod Lazareca, Lazovice, Nada. Ali mi nekako glas me odvukao nekako. Kao i ja sam mislila iz Makedonije, da? Ne, nije podmukao jer sam Bosanka. Pa ne promukao, nego odvukao, to smo mislili. Može odvukao. Dobro, super. Dobroveče vam želimo još jednom. Izvolite. Takođe, i teo sam da pozdravim vas sve. Hvala lepo. I, jel mogu i muzičku želju. A šta ste vi poželili za večeras? Ako imamo. Pošto mi je, teo sam da pozdravim 5 sinova u Bosni. Svaka čast. I da, pošto mi je muž taksista, teo sam nešto u vezi taksi pesmu neku. Pa ne znam da li imamo neki taksi. Pa dobro. Da. A ako, nemamo, ako nema na taksimetar nešto ili ima nešto drugo što... Čeka me taksi. Šta biste drugo poželili? Koga volite da... Ne može ono puče gumare iz Evidina. A koga volite inače da slušate? Mislim, od ovih sad novih... Ko... Pa... Ne, ovi novi baš i ne, ja sve ove, naše ove stare. Mm-hmm. Pa ne znam kako da im ispunimo želju, ako imamo nešto u vezi tako. Po vašem izboru. Evo, režija je čula, pa ćemo da vidimo. Ako ima neki taksi, nešto, ne znam. Ma, film taksi. Po vašem izboru. Čeka me taksi Aco Pejović. Ima Aco Pejović, čeka me taksi. Za spoje grad. Po vašem izboru. Pa dobro, ajde, ako je po našem izboru, onda... Dobro, ja se slažem, tako god vi odaberete. Dobro, hvala vam puno da ste živi i zdravi. Ja sam toliko prijatni i ljubavni i tako. Hvala vam lepo. Baš ste divni. Pozdrav, pozdrav za sve vaše sinove. Pozdrav za muža. Pozdrav, svako dobro. Taksi, treća tarifa. Biće... Od 12 je treća, tako? Molim? Treća tarifa, ono, još to ima u taksiju. Ono da se okrene ovako pa... Veća je tarifa uveče. Pa da, ali ima to još, ima. Nije to ovde, to je tamo u Beču. A u Beču? A u Beču nema treća tarifa? Hm? Ne, ima u Beču treća? Ne. Nema? Pa čovek u Beču tamo, on je penzioner, pa ode malo tamo. Dobro, nećemo da otkrivamo da radi iako i u penziji. Pa može, tamo dobro, da ste živi i zdravi, šalim se ja malo. Može, dobro. Da se tamo sve. Šta radiš? Ljubimo vas puno, hvala lepo, a da vidimo šta smo hteli. Znaš ti neko, osim Pejovića, sada ti neko rekao... Ode mi korpica. A? Korpička, ode. Ode ti korpička. Pa ti si rekao, ništa nije rekao, pa to je to. Sama si rekla. Ja sam rekao korpica. Pa Čganjević, znaš ti neku pesmu sa taksijem? Sa taksijem? Evo, razmišljam, ne mogu ni jedan da se setim. Ma Čganjeviću, ajde, smisli nešto. Ja više ne mogu. Sa taksijem? Ma ja. Ustani s ovom. Pa nema tih pesma sa taksijem. Ne znam, stvarno ni jedan. Znate vi možda neko? Pa ja Peđa, znam, čeka možda me taksi. Zaspao je ništa, pa dobro, reče po našoj želji. Možemo... Ajmo Belminu pesmu po našoj želji. Ma ja. Stvarno bi bilo vreme. Tako. Dok ona dira ovu korpu. Doktore, donesi sljedeći put, još nešto njoj zanimljivo. Drugo, da se ne ponavljam, slušamo njenu pesmu i gledamo spot. Hoćeš neku lutkicu? Ču, korpu. Gdje si stigao? Ma nema nas sad ne. Sebre bi zbog mene izdao. Sad gotovo je. Imao si ti u planu kratku vezu u tvom stanu. Pa sam isto zavela red i dovela te na tanak led. Sa mnom ti je sigurno to da ništa nije sigurno. Slušaju vola šak
sveta, a ti nemaš sna, to što radio si žena. Šalji drugove, u slučaju da ti usno me zvati, lopod opsuj me, kole se jednom uzme, do svetina vuče. Ko se je dobo sebe? Dobro, ustala je majka rano, trapiče mi nešto sprema. Ljudi, gdje mogu ljudi da vas vide? Evo, na primjer, ja sam rekao za svoj rođendan, ne za moj rođendan, nego za Belmi rođendan koji je 8. marta. Jesi ti pogodila, na primjer, negdje da pevaš za 8. marta za svoj rođendan? Da li može neko da te... Naravno da jesam, mora se rad. Ne, odmijete pit, stvarno jesi? Da. Stvarno? Pa da. A gdje si za 8. marta? Za 8. mart sam u Sarajevu, tačnije na Iliđi, u klubu Trendy, pa eto. Stvar, svi koji voli da lupio. Me slušaju, dobrodošli. Lepo, super, rođendan, pa bit će veselo. A šta radiš pa ti? Pa bit će i kolača neki. Ma ne mora ništa da bude. Ma mora da bude, pa moram počastiti. Nek bude pjesme. Torta, bre. Daj tortu. Šta znaš da je napraviš? Koju znam torta? Svašta. Tortu, znaš stvarno? Koju znam. Tortu? Pa nisam tort pravila, ali sam pravila cheesecake. Ko to znam tortu bolje. Ubijam, ali nisam pravila nikad. Cheesecake, ja sam najbolji ikad. Ja volim, ja pravim. Koji najbolje jedem cheesecake. A najbolje jedeš? A ja najbolje pravim. Stvarno, ja volim cheesecake. Stvarno. Ja volim da kuham pravu, mislim kad sam raspoložena. A rijetko si pa, kad? Pa rijetko sam raspoložena. Kao ja pravim ovu tortu najbolje, nikad nisam pravila, ali znam sigurno nije, da ja... Nije, jesam nekad davno neku čokoladnu, ali nisam odavno pravila. Keks tortu. Torta, a šta, čime ćeš nas iznenaditi za tvoj rođendan 8. marta na Iliđi? Šta će biti? Pa naručit ću tort. Doktore, vrlo puno pita što je tajna. Tajno moja, dobro. A ovaj, znaš ti eto, da kuvaš? Pozivam vas. Znam ponešto. Zna jaje. Spržim ja. Pa ne, mislim, to je dovoljno, neko i ne zna to. Znači. Pa ne, pre neki dan sam snimao ja. u Makedoniji emisiju neku da kuvam i tako dalje. I šta pa malo si smo kuvali, pa neki pileći stek i u sosu tamo sa nekom hoplom i tako dalje. Hopla. Dobro, hoba, hobotnicom. Hopla. Sa hoplom. Pa dobro, znači... ja se izvinjavam, sad ne mogu ja baš ono čisto ne, da pričam. Ne, ne znam što je hoplo. Jer dolazim iz Makedonije. Hopla je vrhnje, jel tako? Šta? Ne, kad toplo, kad je toplo onda. Hopla. Dobro? Vrhnje. A šta je vrhnje? A vrhnje je pavlaka. Pa ne znam, ne znam stvarno. Ne, ne, ja mislim o hopala pa da skoči. Ne, hop... to je kao... Mislim da jest, ne znam, to je mene objasnila prijateljica. Pa to je totalno nebitno, to je nešto... Kako nebitno, pa moram učiti pa ne znam šta se... Sos. A sos, bre, od vrhnje. Sos, ajde. Tad... Tako je. Dobro, ovaj... I samo to, znaš šta to ličilo? Pa... Ma nije nešto. Bilo odlično. A kog, jesi ti probao to? Pa jesam, ja to stalno jedem, zato što samo to znam da napravim. Ali praviš bar dobar sendvič, 100%. 100%. Šta voliš da pojedeš kod tebe dole u Makedoniji? Pošto je fenomenalna klopa, stvarno. To gdje god da odeš, stvarno ćeš lepo jesti. Pa, znam, ima dobra skara kod nas, u stvari. A dobra skara? E, da, šta sam htio da te pitam, da, gdje je najbolja jagnjetina? Čuveni restoran jedan, kad se krene na more. U Makedoniji? Hm? U Makedoniji? Tavče na glavče, nije na glavče. Tavče, gravče misliš? Na gravče, nego ovi iz ređe kaže na glavče, ne. Ovi misle na glavče. Ne, ne, to se gleda, tavče, gravče. Tavče, gravče, to je nešto ljuto, sigurno. Ljuto. Nisam to jeo nikad. Ljuto, ljuto. Ja sam jeo glavče. To bi režija molila da sam ja probao, ali dobro, to nije ljuto, to je onako. Mačganjeviću! Probat ćete kad dođete u Makedoniji. Kako si ti? Šta se dešava kod vas, Mačganjević, ima li posla? Jesi se umorio? Da li vi tapče na glavče? Evo, ja uvek pogodim gde ću da pevam,
jeste malo nepravilno da se tako kaže sadašnje vreme i buduće vreme, ali ja pogodim, recimo sad kad odem kuće, ja ću 100% zapevam kad budem bio u kolima i u WC-u, ja ću da zapevam. Da, tako ti da pogodiš, ja uvek pogodim. Uvek, tako je. Nisam te čuo, kaži. Ti uvek pogodiš, ali tako, gde pevam? Ja uvek pogodim gde ću da pevam, da. Da. A interesantna jedna stvar, podsjetio me tvoj večerašnji gost, imali smo specijalnu ponudu večeras, on ih je nazvao crnci ili afroamerikanci, imali smo ponudu tri crnca večeras, uglavnom za sportistkinje i žene koje su fizički aktivne, mi vrlo dobro znamo i vi da crnci uvek sa sobom nose ove dugačke konopce i onda može tu da se preskrče, da one vežbaju i da budu uvek u top formi dok izlaze i šetaju se gradom. Tako da, da smo imali tu fitness ponudu. Molim? Fitness provod, je li tako? Fitness provod, zaljubljeni, oni se drže za ruke i preskaču te dugačke konopce. Oni crnci, to je tako, bilo fenomenalno za videti. U svakom slučaju praktični su. Molim? U svakom slučaju su praktični. U svakom slučaju praktični i lepo i korisno, u zdravom telu, zdrav duh. Dobro, divno, divno. Divno, divno. Još malo i zatvarate, idete kući, ne zguba neki metar. 10-15 minuta, 5 minuta, pa da, idem kući. Hoćete ostati sa nama, imamo Skype, neko nam se javlja. Pa hoću, jedva čekam da vidim ko je na Skype-u, hajde. Hajdemo da pogledam. Ja, ovo neko dete možda. Deca neka! Halo. Klinci, šta radite bre? Vidi kak' isi. Ja, morate da smanjite, ne, to, ne vredi. Ne vredi ovako, nećemo se čuti. Da, ne vredi. Da, morate da smanjite ton na vašem računaru. Ne vredi ovako, onda se ja čujem, pa onda kažem 2-3 puta isto sve, ponavljam se. I onako sam dosadan, još treba 3-4 puta da me vidite. Dobro, ko se javio, dece ljubimo i puno, vi ga slatki su, ali ne znamo imena i ne znamo odakle se javljaju. Ali dobro, nema veze. Mačganjeviću, znači zatvorate još malo štand? Rekao ste? Još malo, sačekat ćemo još 10-15 minuta da vidimo da li će neko doći, jer Ingišpil je iza tamo, iza mene, već umoran i on ne može da se okreće, pataka više nema. Nema, otišle patke. Otišle patke. Mogu ja da ga pitam ništa? Možeš, samo izvoli. Mačganjeviću, reci mi, jesi meni našao devojku? Da li si njemu našao devojkata? Da. Ne, uživam u ovim tonovima iz režije i mogu da kažem tvom dragom gostu, ne treba da nađe, njega već neka čeka. A, žetem, žetem. Žetem, baby. Da, jedan moj drug iz mog naselja je pevao ovu pesmu ŽLZ. On nije znao kako se ova pesma zove i onda je nama objašnjavao, kaže, znate onu pesmu ŽLZ? ŽLZ. On je tako, dobro, šta će čovjek, ima slabo uvo. Da, železe. Kaže, znaš ona pesma što on njoj priče? Železe, železe, žetem, dobro. Belma ne treba ništa, ona nije ni izrazila ništa, nikakvu želju. Ništa, specijalan Skype. Sam 500 eura. Doktore, ja te molim sljedeći put da doneseš još nešto, neke igračkice tamo. Da... Neka doni još čase. Jednu tor, ovu, da. To, malu torbicu. Da bi mogla Belma da se igra kad dođe sljedeći put. Kako ono, na vašem? Evo nam ga, evo nam, ko je na Skype-u? Dobro veče. Pa kad si naočare stavio, šta se dešava ovo? Pa da me bolje vidim. Pa gde si Dimče, što praviš bre mate? Što praviš? Evo sam, malo drugarče, nisam bio tu i nisam mogao da vas pratim i tako. Pa nema te dugo, gde si ti čoveče do sad? Evo sam, sad sam tu. Pa jesi bio u Italiji, radio si? A, bio sam, pa idem, opet i tako. Pa kad ideš, čoveče, nisam te vidio 6 mjeseci. E, pa šta da se radi, to je? Niti se javljaš, niti šalješ pare. Niti se javljaš, niti dolaziš. Šalim pare, kako ne šalim pare? Šalim sve. Dobro, mili, kako ti u Italiji? Jesi se oženio, našao neku Italijanku? Neki Sonđorno možda si uzao? Ne, pa nema, nema. Si Čorno nešto? Nema, još tamo. Vidim naočare italijanske, to je taj stil. Italijanska šminka. Očetkana, ćebe, mislim, sve si u fulu si se spremio. Da, sve u fulu oprema. Što bi se reklo, ljubite majkata. Da. Dobro, lepo ti stoje naočare, stvarno. Pa da. Dobro, Dimče, izvoli, pite moje goste šta želiš. Pa ništa, evo da pozdravim vaše goste. Evo, gope, Dalen. Dimče, može na makedonski ako sakaš? A, pa može, kako ne može. Kažem, evo, vidim, Alen je došao u pana gosti i tako, da ga puno pozdravim. Tuka su.
E, tako, tako. Jel može doktor na makedonskom, može? Pa može, nego ja ne razumem, ne znam šta da... Ma kako ti ne razumeš, kažeš da voliš makedonski jezik? Pa volim, ali ne razumem. Mislim, ne razumem sve, ali razumem sve. Bitno korpička razumeš. Kad smo kod Makedonije, mogli ja da pozdravim jednu divnu prijateljicu, Kameliju. Pozdrav i od mene također. Kao cveće? Da. Dobro, divno. Kami cvijet. Kaži mi, Dimče. Da? Ovaj, kako si inače? Jesi našao neku dede komšinica? Komšina spava, spava možda, možda spava, ne znam. Pa jesi našao neku djevojku? Ima, ima, našao sam, idemo. Ima. Stvarno? Da, da, da. A zato si naočare stavio da je bolje vidiš, jel da? Da je bolje vidim, pa tako, da. Da vidiš da nije, ne daj Bože, muško. Da. Jel tako? Znaš, pusti ti, Italijani su to, niti uvali za čas neku robu. Upravo si. Da. Da, da. Dobro, mili moj, baš mi je drago što sam te video. Buongiorno. Pa mogu li da mi nešto odvijemo na makedonski? Može, evo ti, ako Alen zna, otpojite zajedno. Pa, evo ova pesma, Bitova, moj rodin kraj. Ajde. Ajde, zajedno. Ajmo zajedno, Alen, možda zajedno. Ajmo. Ajde. Bitola, moj rodin kraj. Ček, ček, Dimče. Bote, dalje. A reč zajedno znači da pevate zajedno. Tvoje me su narode za tebe pejam. Samo to nam se. More Bitola, moj roden kraj, ja ste sakam, od srce znaj. A u što si otpevao, Dimče, svaki ti čas, jednom si otvorio usta sad. A ovako si ove... Evo... Nisi glas pustio, čovječe, a duet pevaš. Dimče, ajde svega ti da te slušnam. Ajmo. Ajde zajedno, čovječe, sama reč govori. Moj roden kraj, o tebe sum roden, za tebe peja. A peja je sutra, bre, uveče, od osam. Moj roden kraj, ja ste sakam, za tebe peja. Unaredit će se, Bože. Moj roden kraj, ja ste sakam, za tebe pejam. A, si ga... Bravo, Dimče. A, pokida si ga. Što bi naši mladi rekli, pokida si. Jesi razmišljao možda sa Mačganjevićem da imaš duet neki? Pošto i on ovde. Kakva kombinacija. Da. To bi bilo ljubite, brat. Mađi i... Da, do vas dvojica bi otpevali Bitolu ekstra. Dobro. Da, da. Dobro, Dimče, pa molim te, nemojte da te nema dugo, molim te. Stvarno nema smisla. Nemoj da te nema. Nema, nema, staća da mi ima stalno. Dimče, nemoj da te nema, oti nema da te ima. Ne, stvarno, mislim, stvarno, ja ovaj... Uvek volim kad se ti javiš, stvarno. Malo, mi šalimo se, ali dobro. Tu se i otpeva neki duet, možda neko sam otpeva duetsku pesmu. Da. Dobro, mili moj, lep si mi. Ponovio si se, trenerka, naočare, samo neki napredak. Imaš devojku, da si ti meni živi i zdravi, da se ja i ti gledamo još dugo. Hvala mnogo, pozdrav puno. Da. Pozdrav, Dimče. Znači, baš ga volim, majke mi. Ma legenda. On je super. Pozitivan. Pa zato što ga znam, eto, 114. Doktore, reci javno za koga sam te prije pitao. Ne znam, stvarno. Pa za njega. Stvarno? Jesam ti rekao da Makedonac ili se javlja opet? A da, pa vidiš. Si rekao nema ga odavno, evo ga, večeras. Slagao sam što sam rekao. Zaboravio si čoveč. Zaboravio si. Neko te iznervirao sigurno u toku emisije. Pa. Verovatno, može se desiti, ali retko. Ali... Dimče, boga mi, ima te gornje, ponovio donje se, lage. Italijanska moda na očarema, ja. Neki živi i zdravi. On ide u Italiju, radi i onda mi se ne javlja tri spremali meseca. Spremali bar po nešto. Neka, neko on ima, nek je živ i zdrav samo, da. Dobro, šta smo rekli? Ajdemo na neku muzičku numeru, to režija rekla možda, da zaplačemo kao reka ili tako nešto. Da poslušamo jednu numeru doktora za Nesanicu, remake, stara pesma, 1982. Diskoteka. Ajmo da pogledamo. Jel može, režija? Zaplešimo, zaplešimo jedan s drugim,
drugi streči. Zaplešimo, zaplešimo, divna cura, disco igra. Zaplešimo kao reka, čarobna je diskoteka. U 20. veku vole diskoteku, u 20. veku vole diskoteku, u 20. veku vole diskoteku, u 20. veku vole diskoteku. To lutko! Zaplešimo, zaplešimo, jedan s drugim, drugi s trećim. Zaplešimo, zaplešimo, nek se igra sve do zore. Čoček igra ovog veka, čarobna je diskoteka. Zaplešimo, zaplešimo, jedan s drugim, drugi s trećim. Zaplešimo, zaplešimo, baš je divno ovo večer. Volim vino, ali belo, družimo se večer celo. U 20. veku vole diskoteku, u 20. veku. Barcelona, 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 Paris Saint-Germain. Dobro. Belma nam je nešto, šta je, pao je ti je tlak nisko. Infuzija. Čekam da neko proveri da li sam u redu. Ajde, idi, Alene, proveri da ja pozdravim ove ljude koji su zvali, da ih udostojim pažnje, ove koji su pisali mailove, pa kažu ovako, Rakita, da li, da, poruka pročitana, evo sad ovog trenutka, naravno. Večeras i narednih večeri želim svima puno ljubavnih igrarija. Lepo. Jeste me čuli što sam rekao? Nismo. To ne spada u ljubavne igrarije. Doktore, molim te, ne prekidaj nas. Dobro, izvinjavam se. Ja sam samo bolest. Pozdravljamo Marka Savića. Pozdrav svima u studiju od Marka iz Gotovuše. Marko, da si živ i zdrav. Vladica Perić kaže, pozdrav za vas u studiju. Super ste gosti Alen i Belma. Inače, Alen mi je omiljeni pevač od svih Zvezda Granda i smatram da je najtalentovaniji pevač u Zvezdama Granda. Vladica Perić kaže. Hvala puno, pozdrav, svako dobro. Aleks, pozdrav iz Breze. Kaže, nisu žene u pitanju koje šminkaš, nego i jedan muškarac. Dobro, nisam. Stigle verovatno ranije nego što sam ja. Belma, jesi dobro? Jel ti bolje, jel ti treba torbička ova? Korpa. Dobro, šta nam se dešava sa našim Mačganjevićem? Zatvori je tezgu. Ti reci, jel ti treba korpa na makedonskom? Da li ti je neka korpa na makedonskom korpička ostala? Korpička. Ništa mi nije ostalo, sve je otišlo, sve je rasprodato. Zahvalio bi se tebi i tvojim gostima, bili ste divni kao i uvek i svima koji su javili se na naš telefon. Samo da kažem, evo, gotovo je za večeras. Zatvaram ovo, čestitam kumu Slavu, idem po ženu i idemo da slavimo Slavu. I imam jednu ekskluzivnu vest, doktore. Sledeće godine u ovo vreme, 14. februara, isti ovaj štand bit će gde? Šta misliš, gde će biti? Gde? Biće na Beogradu na vodi. I imat ćemo u ponudi ove lutke na naduvavanje, muške i ženske, pa ko upadne u vodu, moći će sa tim lutkama onako da pluta po toj vodi i da razgleda Beograd na vodi. Da, da, onda ti nećeš to čistiti metlom, nego veslom, je li tako? Jeste. Da. Toliko. Sjajno. Sjajno. Šta da ti kažem? Hvala ti puno. Nadam se da si ovaj, da ti je pazar dobar. Kako si prošao finansijski? Ček, nešto nije dobro. Tu mu je kraj. Ček, nešto nije dobro. Tu mu je kraj. Kiša. Ček, nešto nije dobro. Yes. Tu mu je kraj. Kiša, grmi. Nešto nije dobro. Yes. Tu mu je kraj. Grmi. Ili je jeo kikirikija ceo dan. Dobro. Alergičan. Alergičan je na kokos. Na kokos.
Da, te je nešto Beograd na vodi, sigurno neka fora, ali koja mu nije uspjela. Dobro, nema veze, moj dragi Mačgaljević, dobro me je došao. On će uhvatiti, ima autobus ovaj iz Jagodine preko Paraćina, pa će on doći, pa ćemo se mi ispričati sutra. Da, koliko je sati? Ju? Još dva minuta. Je tebi dušo bolje? Jeste. Jel da je malo Alen kad Hvala je prišao? Hvala na pomoć, Alene. Ja, penicilin. Stvarno dobar doktor. Jel da? Vidiš treba ga kako... češće zvati. Ma šta? Zašto ga ne zoveš? Zašto da ne? Zašto da ne? Mislim, zašto ga vi ne zovete? Tam bude ovdje stalno da liječi. Meni doktor nije bitno. Ja liječim strogo žene. Meni doktor nije potreban, ja sam sam doktor sebi. Razumeš? Ja uzmem korpu i... Ima on Mačgalja. I imam ja mog doktora Mačgaljevića. Nikom ga ne bi dao, čak ni na drugu televiziju. Da. I Koku i Mačgaljevića ne menjam nikad. Ovaj, dobro, puno vam hvala što ste došli. A jel se najela ova Koka? Ne, ona je kljuca kako hoćeš, ona mjesecima tako. Ona, doktore, a gdje su ti one druge životinje? Ona jede planktone kao kit. Gdje su ti one druge životinje imala neke ovdje ne, kozice? Ne, više, to se para, kriza, raspadali. Koze uzeli. Prodao si, jel sve? Pa nije, kako koji kom gost dođe, on uzme kozu i od 10. Dimče ne sprema ništa iz Italije, zato. Nema ništa. Dimče je Efremov. Efremov, tako beše, moj prijatelj. Želim da vam se zahvalim, dugačak put ste prevalili. Stvarno da ste došli. Meni nije žao, bilo mi je divno. Dobro, ovih dana će vas vidjeti naši dragi gledalci naše tako, Grand kanala i onih svi koji idu na prvoj televiziji, tako, sve ono što mi proizvodimo, tako, i kod našeg dragog Saleta Popovića, tako? Vi ćete gosti pa će u narednoj nedelji vas vidjeti. Eto, imamo celu nedelju snimana, tako da... Dobro. Biće vas ovih dana, eto mi smo povukli nogu i hvala vam. Dogovarali smo se 3 mjeseca unaprijed, ne može čovjek da vas dobije. Hvala i tebi, čast nam je bilo što smo ovaj tu. Nije. Pa, i da budemo opet malo aktivniji što se tiče emisija. Gotovo kod vas, da ne bude jednom godišnji. Pa ja, sve zavisi od vas. Evo stvarno. Pa i od vas. Ne, od mene ne zavisi. Ja evo mogu da vas ugostim za 2 nedelje, nikad nije problem. Pa do sad ćemo, bojim se. Pa to ti kaže, moraš da žena nikad ne zna šta hoće, vidiš. Čas, zovi me, čas, nemoj do sad ići. Zato posle nema da ostavljaš nigde, jel? Znači, žena, to je tako kod žena. Čim vi kažete tu jednu istinu... To tako ide kod žena. Odmah sa moje mišljenje promijenim. Ako hoćeš, ona kaže dobro. Ali danas je dan zaljubljeni. Svi oni koji su slavili i koji slave Svetog Trifuna, neka im je srećna slava. Svi koji se vole, nek tako nastave. Kao što se mi volimo ovdje u našem grandu. I muško i žensko, i svi se volimo. Vama želim puno uspeha, bravo, bravo, aplauz jedan divni. Da, eto, pa ništa, da se zahvalim još jednom, hvala vam puno što ste bili. Hvala vama. Hvala vama. Ne znam šta je režija odobrala za kraj, koju numeru, muzičku, neku lepu pesmicu, ali dobro, vidimo se naravno utorka, da ste živi i zdravi, budite uz sutra Peja, naravno. Njegova pesma, pesmom za dušu, njegova emisija. Naravno, ponedlja Goran Čomor, pa onda Halo, halo, Dragana Katić, moja pomorančica Vesna Milanović, četvrtak i tako svakog dana, u svakom pogledu sve više naprede. Ljubim vas puno, vidimo se narednih utorka, 22:00. Ja i doktor Mačgaljević, prijatno! Sad za drugim luta noćima do jutra grada.
We'll be right back.